U Smederevu nas utorak očekuje sunčano i vrlo toplo vreme uz lokalni razvoj oblaka popodne. Duvaće umeren jugoistočni vetar, a pritisak će biti iznad normale. Minimalna temperatura 19, maksimalna dnevna do 33 stepena. Toplo i sunčano vreme i narednih dana uz moguće ređe lokalne pljuskove popodne. Očekivani dalji porast maksimalne dnevne temperature vazduha može usloviti tegobe kod hroničnih bolesnika, a naročito kod osoba sa srčanim oboljenjima i varirajućim krvnim pritiskom. Moguće su glavobolja i malaksalost. Zbog UV indeksa koji je u domenu visokih i vrlo visokih vrednosti, savjetuje se poseban oprez.